I pa svima ljudi, Filip ovdje, danas imamo opet novi klip, znači novi serijal JuggBall. Opet nisam učila kako se to čita, učemo naravnim klipovima. Znači imamo već jednu epizodu i nećemo da izbacimo po dvije epizode. Evo tu znači kod sebe, sad ću pokazati znači što imam. Da uključim kameru, tako, evo me. Samo da povećamo. E, pazite sada. Ovo sam se, znači, kupio sam se na 5-6 komada. To će biti dovoljno za za 2-3 mjeseca. Tako da, vidimo se. Ok, ljudi, nastavljamo. Vidimo, znači, da krenemo u igru. Opa. Znači, nisam ovo igru, ako ne, 5 sati. Juj, 6. Opla. Hop, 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 aaa, osam, dobro. To mi znači high score. Juj. Inače, znači, meni ovo samo malo šteka, možda vama malo šteka, ne znam. Zato što kada snimam, nešto mi se malo poremeti moj zaslon i onda... To ne bude takav video kako bi trebalo biti. I da, prosto, znači meni kad video i rade, meni izgovaraju slovo R pogrešno. Opla, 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 opla. 12! Isuse Bože, kako sam ja ovo uspio. Znači samo klikćete po ovo, da čekajte samo da malo popijemo Kong Stronga. Znači imate znači ništa više da pijete jednom tjednom. Juu, 16! To je neka reklama. Ok, ljudi, nisam smio da vam pokazujem reklamu. Zaštekalo mi je nekaj. Noš mi se otkrenilo baš jako da laga. Znači, što sam znači bolji u svakom znači klipu. Znači, cifra gledanja videa nam jako, jako dobra, kreće rasti. Kad su dodali JuggBall ovaj, kako se zove? Kako se zove ovaj? Kad su znači dodali ove reklame? Ja to zustim zato da vi to ne gledate, šta je bez uzimati gupiti vrijeme na to. Joj, za malo. 1, 2, 3. Ok ljudi, to bi bilo to od ovog serijala, evo sam dovu još onda odigramo. Joj. Ljudi, bio sam znači zaboravio da snimam. Ok ljudi, ako vam se svidio ovaj videoklip, obavezno ga lajkujte kako bi dobili podršku i subscribeajte se na moj kanal tamo dole ispod. Znači ništa drugo. I to je to, nadam se da ste uživali. Pozdrav!